Povećanje broja pregleda u COVID ambulanti u Tijabari je i zbog činjenice da vremenski uslovi pogoduju razvoju virusnih infekcija i njihovom lakšem širenju. Povećana frekvencija pacijenata u COVID ambulanti je i zbog dužeg boravka u zatvorenom prostoru. Ono što ne treba izgubiti iz vida, to je i povećano javljanje drugih virusnih infekcija koje su karakteristične za ovo doba godine. To su obični nazebi, neke standardne i benigne viroze. U očekivanju smo i pojave eventualno gripa, koji ne znamo kad će u ovoj sezoni krenuti. I kada svemu tome dodamo i ovu pandemiju COVID-19, onda imamo ovakvu situaciju kakvu jeste. U COVID ambulanti u Tijabari rade 4 tima lekara i sestara. Ukoliko se epidemiološka situacija pogorša, broj timova će biti dupliran, a sve u cilju bržeg zbrinjavanja pacijenata. Do prošle nedelje u COVID ambulanti imali 3 tima koji su zadovoljavali potrebe svih onih koji su se javljali u COVID ambulantu. Kako je počeo da raste broj, mi smo za sada dodali još jedan tim, tako da trenutno rade 4 tima. U svakom slučaju, ukoliko zahtevi budu takvi da se znatno povećava broj pacijenata u COVID ambulanti, mi ćemo duplirati bukvalno svaku ekipu u samoj ambulanti, a zlu ne trebalo, nadam se da se to neće desiti. Ima prostora da se aktiviraju neki drugi prostori u našem domu zdravlja u cilju otvaranja nove COVID ambulante. Hronični pacijenti kontakt sa zdravstvenom ustanovom treba da odlože na neko vreme, apeluje direktor Ilić. Zdravstvene savete mogu da dobiju pozivom na brojeve telefona ambulanti, dok će terapija biti elektronski aktivirana. Terapija hroničnim pacijentima biće produžena na 6 meseci, kaže direktor Doma zdravlja Pirot dr. Radovan Ilić.